Dobrodošli u prvu epizodu Design Retoucha, gde zapravo retouchujem vaše dizajnove. Za današnju epizodu sam izdvojio 2 dizajna koje ću prepraviti. Ako slučajno nisam izabrao vaš, sorry, a ostavite like i subscribe i napišite neki lep komentar ako želite da nastavim sa ovim, pa možda i vas dođe na red. Tako da, prvi dizajn za danas je ovaj Fortnite header koji nam dolazi od Matka. Sad kaže Mat. Ovo sam radio za prijatelja, pa zato piše to što piše. Ali eto, nadam se da će snimiti klip o mom editu, mislim da nije ništa specijalno, ali eto. Pa Matko, mogu ti reći da je ekstra header, skroz je ono modern i sve to, ali mu treba par onako prepravki, jel? Ali evo, zato si ga i posle pre nego što uradimo ništa, gasimo sharpening. Sad, prvo što mi je zapalo za oko, znači kad sam otvorio ovo, jeste ovaj super low quality pozadina, znači ovaj kao geometry background, šta bi to već trebao da bude. Verovatno si ga samo razvukao onako na dosta veliku rezoluciju i zato izgleda ovako kako izgleda, jel? Tako da ja sam to samo odlučio da zamenim sa ovim. Ovo je onako super oštar, sve super, tako da dovoljno je slično onom prvom, pretpostavljam, tako da to je okej. Naravno, cilj mi je da izgleda što sličnije prvobitnom, ali i da izgleda bolje. Sad, druga stvar, malo mi bode oči kako ovaj tekst Xiaomi, ovo mislim, valjda je Xiaomi ili je Xiaomi, nemam pojma. I uglavnom ovaj professional player, zato što ne stoji na sredini, nego stoji ovako neko dole, malo, ne znam, malo čudno izgleda. Tako da bih ja to pomerio ovde. Također ne treba ovo crno iza, zato što svako je svetlo pozadina, a taman je tekst, tako da to je okej, sasvim. Suprotno samo gubimo na vidljivosti svejedno. Sad, što se tiče ovog skina ovde, mislim da izgleda okej, s time što ne uklapa se baš najbolje. Znači da nisi uzeo neki onako skin koji je crveni ili tako nešto da bi se uklapao omorom, ovo je malo da prilagodimo. Sad, prvo što ćemo uraditi jeste to da je fazon tome što više ove highlights ovde, oni su onako plavo-zeleni, a nigdje nemamo niti plavo niti zeleno. Tako da ćemo u kamera raw filteru jednostavno skroz pustiti saturaciju na plavim i zelenim bojama, da to izgleda nešto ovako. Također, s obzirom da je ovde bela strana, mislim da bi osvetljenje više trebalo da izgleda neko ovako. I da bi zapravo izgledao kao da je ispred nečeg crvenog, da ćemo mi crvene highlights. Gore je onako već belo, tako da tu nemamo šta da diramo. Također ovaj neki vignjet efekat ovdje onako dosta je jak, tako da će ovo smanjiti opacity nešto ovako. I za kraj ćemo sve to provući kroz camera raw filter. Tako da, evo ga, before i after. Before, after. Tako da, i dalje je taj isti stil, sve je slično, ništa nisam novo koristio, duše ja sam malo pozadino, dobro, sve je to što je neko isto. Malo sam to lepše blendovao i šta sve ne, tako da, to su promjene koje bi ja napravio, Matko, nadam se da ti se sviđa šta sam uradio. Ako ne zaboravim, stavit ću vam ovdje negdje anketu, pa vi glasajte da vam se više sviđa Matko originalna verzija ili unapređena verzija od mene, jel? A sad idemo na sljedeći dizajn. I evo ga drugi dizajn za danas. U pitanju je thumbnail koji nam je poslala Street Gains i evo što on kaže. Mi imamo za YouTube neku tematiku vezanu za trening i na tvom kanalu smo dosta toga naučili oko Photoshop. Veliki pozdrav i za tebe, Street Gains. Drago mi je da ste nešto naučili od mene. To neko i jeste cilj, tako da... Inače, ako je neko od vas očekivao da ovo budu više tutoriali, ovo nisu tutoriali, ovo su više savjeti uz neku vizualizaciju kako da se poboljšate, jel? Tako da znate za ubuduće da ne očekujete možda nešto, to nije. Sad, prvo što ćemo raditi na ovom thumbnailu jeste da ćemo pogasiti sve ove flare i tako da mu dođu senke i to, zato što vam neće trebati. Sad morat ćemo malo da popravimo selekciju na, pretpostavljam, Street Gainsu. Dakle, kada ubližim vidite zapravo koliko je to onako neravno i sve to, tako da morat ćemo to da popravimo. Tako da ćemo ga pomeriti ovako i povećati još malo. Sad naišao sam na jedan problem, to je da si verovatno koristio gumicu da izbrišeš neki deo, ali je bila prevelika na 0 hardness i onda si izbrisao malo sebe i sad izgledaš poluprovidno. Dobro, kad se odalji valjda ovako neće toliko primećivati. Sad jeste lepa slika ovog parka pozadi i sve to, ali mislim da bi, s obzirom da je više tema ovako kao isto kao vežbanje, nemam pojma, preciznije bilo da bude teretana u pitanju. Možda ja grešim u konceptu videa, jel, da si ti možda u parku vežba ili tako nešto, ali eto, to je moje mišljenje trenutno, tako da sorry. Radit ćemo malo color correction na samoj osobi i dodati jedan mali drop shadow ovako. Sad ideja teksta mi se sviđa. Znači, sviđa mi se font, boje i sve to. S time što je ovako dosta preširok horizontalno. Možda bi bilo dobro s obzirom da imamo ovdje manje prostora zbog ruke, da je ovdje tipa Beasta, ovdje 14 years old, ali nebitno sad to. Uglavnom, ja sam promenio da izgleda ovako kao kocka, da zauzimo što više prostora, ima taj neki cool efekt, šta ja znam, tako da. Također ne bi izgledalo toliko prazno, dodao sam ovako jedan tegić ovdje, čisto izgleda malo zanimljivije. I za kraj ćemo raditi camera raw filter, malo namestiti nivo crnih boja da ne budu toliko tamne i dodati high pass i to je to. Evo ga before, evo ga after, before, after.
Tako da eto, Street Gains, to su neke promjene koje bi ja stavio. Mislim da i dalje ima taj neki simple look koji si htio da ima. No sam popravio boje i to. Stavio sam da onako crvena bude primarna, a mislim da je sve u svemu i dalje to. Tako da glasajte za ovo, da li vam se više sviđa početna verzija ili updateovana verzija. Još jednom, sorry ako nisam izabrao vaš dizajn, bit će još epizoda, bit će još vremena, naravno ako vi to budete želi, tako da ostavite like, ostavite sub, znate već kako to ide. Zapratite me na Instagramu @powerhamster_. To je to, vidimo se u nekom sljedećem videu, poz!